Evo, nastavljamo dalje. Mi smo se ovdje u studiju raspričali. Marijana, tako je. Dakle, u narednim minutima govorimo o plivačkom maratonu koji se održava na Adi Međici, a sa nama je ovoga jutra Milice Saša Vasić, plivački maratonac i organizator dakle ove manifestacije. Pre svega, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Jutro, bolje vas naši. Nama je već dobar dan. Nama je, da, već je dobar dan. Kakva je temperatura napolje? Evo to da vas prvo pitamo. Temperatura je zadovoljavajuća, a po rečima poznatog meteorologa Nedeljka Todorovića, sutra nas očekuje jedan lep sunčan dan, 29 stepeni, temperatura vode 26 stepeni. Da li je to idealno za održavanje plivačkog maratona? Jeste, idealno, i on je sam učesnik našeg maratona, tako da čeka nas lepo i sunčano. Dakle, tokom vikenda se održava plivački maraton i po čemu je on to sve specifičan? Da krenemo od tog pitanja. Pa, specifičan je maraton zato što je to jedini maraton u regionu što se pliva i uzvodno i nizvodno protiv vodenog toka. Imamo tri trke, 1250 metara rekreativna trka, ti plivači će biti obeleženi belim kapicama, 2,5 km poluprofi trka, plave kapice će imati ti plivači, to je jedan krug oko ostrva, i dva kruga oko ostrva Ade Međice. Ti plivači će imati crvene kape i to je trka na 5 km. Vi ste nama poklonili ove plave kapice, dakle možemo i mi da učestvujemo, iako nismo baš spremne, šalimo se. Ko sve dakle može da učestvuje i koliko se očekuje što se tiče toga učesnika i koliko je posjeta? Odlično pitanje. Godine nisu bitne, voda ne pita za godine. Znači, mogu se svi prijaviti. Očekujemo preko 200 plivača za jednu simboličnu kotizaciju od 1500 dinara. Naše takmičare čeka kapa, medalja za isplivan maraton, medalja u kategoriji, slatki lunch paket po izlazu iz vode, ručak, pića u ograničenim količinama i jedno lepo sećanje na jedan lep i mio događaj. Kada pominjete sećanje, dakle ovo je sedmi maraton, kakve su bile reakcije prošle godine nakon dakle prošlogodišnjeg maratona, koliko je bilo učesnika i da li možda očekujete da će ove godine biti još više? Mi smo počeli pre 7 godina sa 73 plivača, prošle godine smo imali 164 plivača, a sad se nadam da će ovaj broj preći preko 200. Dolaze nam plivači iz zemalja regiona, tako da bit će jedna velika plivačka manifestacija, to je jedan lepi, atraktivan događaj, verujte mi to rečima, ne može da se opiše, treba se dođe da se doživi. Kad 200 ljudi zapliva oko ostrva, kajakaši, čamđije su okolo, ljudi navijaju sa splavova, brodovi su usidjeni, jednostavno svi su deo tog međunarodnog plivačkog maratona Ada Međice. I ako mi dozvolite, ja kažem, mi imamo obezbeđenje na vrhunskom nivou, trku će obezbeđivati pripadnici rečne policije, bit će tu 11 kajaka, 6 čamaca, spasioci, ronioci, hitna pomoć, lekari na kopnu, obezbeđenje sa kopna koje će pratiti trku. Što je veoma važno, naravno, i drago mi je da ste to naglasili u smislu bezbednosti, da svi oni koji požele dakle, da dođu i da učestvuju, da znaju da su naravno bezbedni. Kao plivački maratonac, pretpostavljam da ste u ovakvim i sličnim manifestacijama učestvovali i u regionu. Kakva su vaša iskustva? Pa vidite, plivao sam sve maratone od Bezdana do Novog Pazara. Ove godine sam isplivao moj najduži maraton Jarak-Šabac, 19 km. To je maraton od istorijskog značaja i vrlo dugom tradicijom. I on se pliva u čast stradanjima našeg naroda od fašizma i mnogo mi je drago što sam to isplivao. Pa vidite ovako, što se tiče mora, reka i jezera, onako na moru imate najviše nekih nepogodnosti koje ometaju plivače. A more se čini da je najlakše za kupanje, ali baš za maratone nije. Zato što imate jake struje, imate talase i imate slanu vodu. Posle više časovnog plivanja plivač može ostati bez čula ukusa. A dok reka, nemate takvu plovnost, ali i kad idete nizvodno, tu vam pomaže vodeni tok i morate tehniku upravljati kako voda teče. Jezero izgleda najpitomije, u jezeru vas može sprečiti trava. U principu,
svetska i evropska takmičenja se održavaju na mirnim vodama, gde su male plime i oseke. Ali ima nekih nagoveštaja da će biti na reci. Bilo je na reci Seni, trebalo se održati kod Pariza svetski kup, a je odloženo i mi se nadamo da će Ada Međica jednog dana biti domaćin jedno takve manifestacije i jednog takvog svetskog kupa. A lepo je da kažemo i reč dve o Adi Međici i da pohvalimo sve upravne odbore zadnjih 10 godina koji su stvarno napravili, dosta toga je uradili za to divno ostrvo staze, onda 2500 sadnica je zasađeno i dve najlepše stvari koje su se dogodile, a to je pijaća voda i međunarodni plivački maraton. To su dve stvari za 60 godina koje su se najlepše dogodile na tom ostrvu. Kada pričamo, Saša, o plivanju, evo i danas je 1. septembar i uvek ga vezujemo za novi početak i voljela bih da podelite sa našim gledalcima i pre svega sa roditeljima koliko je važno da se deca bave bilo kojim sportom, ali evo i naročito plivanjem, jer znamo da je ono veoma, veoma važno i značajno za razvoj. Vrlo je bitno da se deca bave sportom. Sad deca počinju da se bave plivanjem od 6. godine i to daljinskim plivanjem na otvorenim vodama. Znači vi dete upućujete odmah direktno da se sjedinjuje sa prirodom. Znači nije isto bazensko plivanje i plivanje na otvorenim vodama. Plivanje na otvorenim vodama je jedan vrlo izazovan i nepredvidiv sport i nekako dete tu nauči mnogo toga, nauči da se bori sa vodom. Znate? Nauči da se bori sa vodom i to je mnogo zdrav i lep sport koji naravno traži dosta vremena i odricanja, ali kad se napravi neki dobar rezultat, sve se zaboravi. Evo, ne možemo i da ne pomenemo i aktualno svetsko prvenstvo u košarci. Naši momci trenutno igraju utakmicu protiv Italije. Kakva su vaše očekivanja? Da li pratite košarku i kakva su vaše očekivanja? Kažu da nam je malo veći zaloga Italije u odnosu na prethodne reprezentacije. Pa ja pratim, ja sam optimista da ćemo da pobedimo i mi smo jedna mala zemlja i imamo sjajne sportiste. Imamo i u tenisu i sjajne stvari. U daljinskom plivanju imamo samo jednog Tamaša Farkaša koji je u 25 plivača na svetu, ali, Bože moj, mnogo ljudi pliva, pa ne mogu svi da budu prvi. Tačno. Lepo ste rekli, ali evo da se još malo čas tačnije koji trenutak vratimo na značaj plivanja. Dakle, rekli ste da deca od 6. godine počinju da se... Da, od 6. godine, pa znate šta, ako misle da naprave neki veći rezultat šampioni na nekom svetskom nivou, onda morate početi u tim godinama uzrast. Dakle, to je neki, da kažemo, optimum, odnosno preporučena starosna granica. Da li se dešava da roditelji daju i pre toga svoju decu na plivanje? Pa, dešava se, ali ja ne bi savjetovao. Iz kog razloga? Šta je tu najvažnije? Dakle, zašto je baš važna ta 6. godina? Pa, zato što tehnika se uvežbava, tad stručnjaci dete usmere najviše na plivanje i što se ranije počne, to je bolje. Ako počnu kasnije, onda posle moraju mnogo više da rade da bi dostigli taj nivo. Tako da zato se preporučuje za neki veći uspeh da deca počnu mlada da treniraju. Dakle, eto, za sve koji su možda upravo ovaj 1. septembar vezuju za neki novi početak, možda je i plivanje ili bilo koja druga sportska aktivnost idealna, dakle, da se razmisli da se krene upravo možda od ovog vikenda, ako ne, dakle, profesionalno, onda mogu da dođu i da posete plivački maraton i da uživaju u manifestaciji koju ste vi pripremili za sve sugrađane, ali i goste Beograda. Ako mi dozvolite da se zahvalim Gradskoj skupštini grada i sekretarijatu za omladinu i sport na značajnoj podršci koji su nam dali. Zahvaljujem se plivačkim savezima, sponzorima i donatorima bez koje događaj ne bi mogao da se odigra. I pre svega se zahvaljujem doživotnom počasnom predsjedniku maratona gospodinu Dentani, jednom od najuspešnijih ljudi na svetu, bez koga ovo ništa ne bi bilo. I pozivam sve da dođu, u 12 sati je trka, sutra gornji špic Ade Međice i svim plivačima želim mirnu vodu i dug zavest. Mi vam svakako želimo svu sreću, puno uspeha i navijamo za vas. Hvala vam puno.
Hvala, hvala vama što ste ovoga jutra bili sa nama. Milice, mi smo stigli do kraja. Do kraja.